Ja, gospodine Milićeviću, vi jeste povredili član 27, ali time što ste dozvolili gospodinu Martinoviću da govori to što je govorio. Da ne mislite vi slučajno da sam ja uvređen time, jer kako će mene da uvredi gospodin Martinović? Zamislite koliko je dragoceno kad Aleksandar Martinović nekome kaže da je lažni četnik. Evo, Aleksandar Martinović je pravi četnik, ja sam njega već pohvalio i na sednici administrativnog odbora, ističući da je on po mom mišljenju i najlepši i najpametniji u čitavoj poslaničkoj grupi, da je on najbolji njihov predstavnik. Kolega Šarović, nema razloga. Da je on simbol demokratije, svetionik doslednosti. Pazite, zaista, retko se takav čovek sreće. I kad mi on kaže da sam ja lažan četnik, pa verujte da sam ja ponosan. Jer zamislite da Aleksandar Martinović proceni da sam ja dobar. Samo mi recite pa u čemu sam ja... Pa privilegija je dobiti negativnu ocenu od njega. Dakle, gospodine... U čemu sam ja učinio povredu poslanika? Samo mi to recite, molim vas. Šta kažete? Nema razloga da se obraćate gospodinu Martinoviću. Time što ste dozvolili da šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke, Aleksandar Martinović, koji je čitavu političku karijeru izgradio time što je objašnjavao ko su i šta su oni, deli narodne poslanike na prave i lažne četnike. Dakle, zamislite, Aleksandar Martinović je meni dodelio titulu lažnog četnika. Nije vas pomenuo. Ja možda i jesam, ali evo kažem, on je pravi. I još jedna veoma bitna stvar. Dakle, Aleksandar Vučić je, kako kaže, sam pobedio. On sam, kao predsednik vlade, kao ministar u svakom ministarstvu, kao čovek koji je pokrajinski predsednik vlade, koji je gradonačelnik svakog grada, koji ima sve na raspolaganju.